Evropski komesar Jacques Barrot i Oli Rehn su istakli da je Evropska komisija posvećena evropskom putu Srbije, a suštinski deo toga je predlog za putovanja bez vize u zemlje Šengena. Zvaničnici Evropske komisije su istakli da putovanje bez viza znače velike olakšice za obične građane, ali donose Srbiji konkretne ekonomske koristi, pošto će biti ubrzani poslovni kontakti. Potpredsednik vlade Srbije Božidar Đelić kazao je danas da status Šengena mora da se održava i da nema mesta opuštanju posle 2. januara 2010. godine, za kada je najavljeno ukidanje viza građanima Srbije za put u zemlje Evropske unije. Direktor policije Milorad Veljović rekao je da postoje dokazi da u prebacivanju naoružanja sa Kosova na jug Srbije učestvuju i pripadnici kosovske policije. On kaže da MUP ima određena saznanja o osobi koju povezuje sa podmetanjem eksploziva u Preševu. Policija je došla do snimaka koji ukazuju da se vrši ilegalno prebacivanje oružja, pre svega sa područja Gnjilana, i MUP će snimke dostaviti Euleksu, rekao je Veljović. Osumnjičenim krijumčarima ljudi privedenim u akciji MUP-a Srbije i policije Bosne i Hercegovine određeno je zadržavanje do 48 sati, saopštio je MUP Srbije. U policijskoj akciji uhapšena je međunarodna kriminalna grupa od 24 osumnjičena za trgovinu ljudima turske i albanske nacionalnosti. Među 12 uhapšenih članova te grupe u Srbiji je njihov vođa Dželal Sulejmani iz Preševa. Reč je o jednoj od najorganizovanijih kriminalnih grupa na području Balkana, koja je do sada na teritoriju Evropske unije prokrijumčarila više od 60 albanskih državljana i pritom zaradila od 200 do 300 hiljada evra. Predsednik Haškog tribunala Patrik Robinson dolazi u prvu zvaničnu posetu Srbiji. On će tokom posete sastati sa državnim zvaničnicima i nosiocima najviših pravosudnih funkcija u Srbiji, a razgovaraće o aktuelnim pitanjima saradnje Srbije i tribunala u Hagu. Ako bi uhapsili nekog od haških optuženika, ne bismo organizovali protestni skup, ističe u razgovoru za danas zamenik predsednika Srpske napredne stranke Aleksandar Vučić. On dodaje da su protesti zbog hapšenja Radovana Karadžića organizovani zbog načina na koji je uhapšen. Hrvatska policija raspisala je potragu za bivšim direktorom u kompaniji Železnica Srbije Vladimirom Vasiljevićem, koji je osumnjičen da je učestvovao u velikoj proneveri u Hrvatskoj železnici. Uhapšen je bivši direktor Hrvatske železnica Davorin Kobak zajedno sa nekoliko svojih saradnika, a hrvatski mediji pišu da im je Vasiljević navodno pomagao. U saobraćajnoj nesreći u blizini Batajnice poginuo je PŠ kada je njegov automobil udario u teretno vozilo. Nesreća se dogodila pola sata posle ponoći na autoputu Beograd-Novi Sad. Istaknuta aktivistkinja za ljudska prava, Natalija Jastamirova, koja je oteta u Čečeniji i pronađena je mrtva. Na telu su pronađene dve rane na glavi. Jastamirova, inače bliska prijateljica ubijene ruske novinarke Ane Politkovske, radila je za organizaciju za zaštitu ljudskih prava Memorial na dokumentovanju zloupotreba bezbednostnih agencija. Dr. Dragan Marković osuđen je na 8 meseci zatvora i 3 godine zabrane obavljanja lekarske delatnosti zbog nesavesnog lečenja sa smrtnim ishodom. Marković je 2006. godine u privatnoj ordinaciji obavio radiološki pregled 3,5-godišnje DM iz Kragujevca, koja je 10 meseci kasnije umrla od tumora na mozgu na Institutu za majku i dete u Beogradu. Već treći dan za redom u Pančevu je povećana koncentracija benzena i ukupnih ugljovodonika. U Gradskom sekretarijatu za zaštitu životne sredine kažu da je porast zagađenja počeo da raste jutros, nešto posle 6 časova. Rafinerija je juče trebalo da startuje remontovani pogon, ali u sekretarijatu ne žele da preciziraju da li je to uzrok zagađenja. Meteorološki uslovi i dalje su loši. Danas sunčano i vrlo toplo uz razvoj oblaka tokom dana na zapadu i severu Srbije, pa se popodne mogu očekivati i kratkotrajni pljuskovi sa grmljavinom. Maksimalne temperature od 33 do 36 stepeni. U Beogradu pretežno sunčano i vrlo toplo, temperatura do 35 stepeni.